Ako ovaj Tomos danas upali, bit će pravo čudo. Gde ste, prijatelji? Ovo neće biti običan projekat. Ovaj Tomos Apen 4 ili ti dobro poznati Apenac, motor od mog ćaleta i motor na kome sam naučio da vozim. Kao klinac sam jedva čekao da ga provozam i sećam se jedne stvari baš dobro. Ovaj motor je išao kao mećava. Bar se meni tako činilo tada. Kasnije sam ga i malo budžio, pa iskreno i nemam pojma ni šta me čeka kad ga budemo ponovo upalili i ukoliko uopšte uspemo da ga upalimo. I tako stoji već nekih 15 godina ovako ovde zaboravljen, bez vožnje, bez paljenja, samo prašina, blato i godine. Ali konačno je došao red i na njega, da ga vratim u život. Ali ne planiram samo da ga osposobim i provozam, plan je mnogo veći od toga. Hoću kompletno da ga sredim, da ga rastavim, ofarbam, vratim u top stanje i napravim Tomosa kakvog sam oduvek želeo. A kada sve bude gotovo, plan je da odemo na jedan ozbiljan put, najverovatnije do mora. Ali o tome ćemo malo kasnije. Za sada prvo moramo da rešimo mnogo veći problem. Da li ovo čudo uopšte može da upali posle 15 godina? Ajde prvo da vidimo u kakvom je stanju. Iskreno, nisam ga pogledao godinama, na prvi pogled nije baš sjajno, prašina svuda, blato, rđa na sve strane, gume prazne, setište loše, a realno nemam pojma ni šta sve fali od delova. Ali pre nego što krenemo da ga rastaljamo i sređujemo, hoću samo da probam jednu stvar. Hoću da vidim da li ima u njemu makar malo života, makar da se zakašlje malo. Rezervoar je skroz prazan, tako da prvo ćemo da dolijemo gorivo. Naravno ide mešavina. Prvo da vidimo da li je zapekao klip. Za divno čudo i nije. Nije to loše. Naravno, očekivano da ne radi ništa. Ne daje nikakve znakove života, tako da sad idemo redom. Idem prvo da ga operem, a posle toga idemo u inspekcijski deo oko motora, da vidimo redom šta mu sve fali od delova, pa da nekako pokušamo da to popravimo i da ga vratimo u život za danas. Odmah drugše to izgleda. Krenula je farba da se skida, ova stara, crna, u njej inače ranije bio plav. Gas je zaglavljen, to jest šiber je zaglavljen unutra. Ali generalno sad već malo bolja situacija. Idemo u operacijnu salu. Naravno, prvo ćemo malo da prebrišemo brzinski. Prvo što sam primetio je zaglavljen šiber, zalepio se unutra, tako da ćemo prvo to. A se zaglavio. Opa! Ne izgleda to loše. Malo VD40, ova iglica je u stvari zapekla. Malo ćemo iglicu sa šmirglom da odradimo, samo rđu da skinemo. I najjednostavnije ovako ćemo ga skinuti. Ajde da skinemo ovaj KM filter koji se raspada. Ima dosta rđe baš. Odmah drugše što se kaže. Glavna dizna. Nju ćemo jednostavno tankom žičicom sa svih strana treba ovo odradimo, da očistimo. Malo kompresorom ovo da se izduva. Inače, ovo je Bing karburator. Standardni Bing karburator dolazi u 12 mm za Apenca
za 14-icu ja mislim da je 13. Ja sam ovaj proširio na 15. Znam da je sukćo gorivo više od 5 litra. Sljedeće na repertoaru je provera varnice. Boga mi, jaka je varnica. Trenutak istine. Ništa. Neće da ubaci brzinu nešto. Pazi ti to. Čini se kao da je birač i kvačilo skroz otišlo ili završljeno ili ne znam ni ja. Sad ćemo da vidimo. Sam ga zadimio. Pazite vi to. Zupčanik je skroz odvrnut. Iskreno, ja nisam mogao da verujem da će ovo da bude ovako jednostavno i da su ovi delovi ostali ispravni. Tako da, samo da vratimo ovi poklopci ovdje pa idemo u test vožnju. Evo nas konačno na test vožnji. Prvo puštamo gorivo, malo da nadrukamo. Opa bato! Dobar početak. A ostao u većoj brzini. Dobro, to je fora. Idemo, prva brzina. Ljudi, ja ne mogu da vam opišem kakav je osjećaj kad se sedne posle ovoliko godina na ovaj motor. Koja nostalgija i koja sećanja. Jezda se nešto guši, ne ide kako treba, sve se klati, sve tam drče, ovo kvačivo nikako ne radi. Kočnice skoro i da nema. Dobro, prednje malo i radi. Ali to nije bitno, bitno je da ide. Vidiš da može da se vozi i bez kočnica. Možda se vozi, ali ne može da se zaustavi. Ono što je najbitnije, da je ovaj motor nekada išao kao mećava. Inače, malo o specifikacijama ovog motora. Sećam se da ima 41 mm klip. Inače, original je 38 mm. Frizirani kanali, rezonantni auspuh, bušen karburator. To je nekad išlo. Čini mi se da je čak išao i 80. Ali svakako to i nije baš ono
napravljeno da bude dugotrajna mašina, nego samo da ide ono što se kaže. Što se tiče onog puta kog sam spominjao do mora, nažalost, neće moći ova mašina. Mislim da ipak za put od nekih 1000 plus kilometara ovo neće da može da izdrži, tako da planiram i to da sredim, znači novi cilindar, onaj standardni 38 mm, nova radilica, mislim ako bude potrebna, vidjet ću u kakvom je stanju ova. Koliko vidim, nema nešto da lupa ništa preterano, samo što ne poleti. Inače, vozim se ovim makadamom, jer nažalost ovaj motor nije legalan, nemam papire za njega i nikada i nije bio registrovan, pošto u staroj Jugoslaviji moj ćale je to vozio i bez tablice i bez ičega, i tako da tada to nije bilo potrebno. I najglavniji problem je legalizacija ovog motora. Gledat ću tamo da nađem neki blok sa ramom i papirima, samo čisto da mogu da prepakujem ovo i da registrujem. Ako sve bude u redu sa registracijom i ako uspijem da ga vratim na put, što se kaže, i da dobijem tablicu, naravno, posle nastavljamo sa sređivanjem, farbanjem, generalno, mada prvo ćemo da odradimo ovo sa papirima. Znači, ljudi, ovo prosto neverovatno da ovo čudo ide uopšte. A ide lepo nizbrdo. Opa, Đorđo. Ali nema snage. Ja mislim da mu nije dobra kompresija, nije ništa. Kakav zvuk. Reže, reže. Hvata rezonancu. Pazi ti koju snagu ima. On uzbrdo. Ali kad padne ispod nekih obrtaja, mrtav je. Brate mili, pogledaj ovaj zalazak. Ovo je ono zbog čega volim ovakve vožnje. Nije bitno koliko ide, nije bitno što tam drče, što se sve čuje. Ima neku dušu. Ali ljudi moji, ja ne mogu da vam opišem koliko je ovaj motor udoban. Mislim, ovi amortizeri su još prvi, to je sve ono procurelo i to. I baš ono odskače, mekanje i to sve, ali ne, stvarno mi je čudo kako ide ovo uopšte. Nije dobro. Sad treba da guram 2 kilometra, jebemo, pazi ovo. Kako uspeo da se odvije, majke ti. Kako? Sad trebam da tražim šaft negdje uz put. Ko zna gde je ispao. Samo stavi tu. Nema mi svjetlo. Moramo ovako da stavimo. Dobro, sve je ovo deo neke priče, da je sve prošlo savršeno, to ne bi bio Tomos. Probna vožnja je donekle uspešno završena, pao je mrak. Motor je opran, malo smo ga sredili, uspeo da upali posle ko zna koliko godina i uspeli smo da napravimo prvu vožnju. Jeste da je na kraju ispao zupčanik, ali to je moja greška i realno to su čari vožnja penca.
nećemo da mu zamerimo. Ali da se ne lažemo, ovo je tek početak. Ovaj motor trenutno radi, ali nije spreman ni za šta ozbiljno. Kočnice moraju da se rade, kvačilo mora da se pregleda, mašina mora da se otvori, gume, lanac, lančanici, zupčanici, instalacija svetla, sve mora da se sredi. Ali najveći problem nije ništa od toga. Najveći problem je što ovaj motor nema papire, a bez papira nema registracije. Bez registracije nema legalne vožnje, a bez toga nema ni onog glavnog cilja da jednog dana ovim Tomosom odem do mora. Zato pre nego što uložim ozbiljne pare i vreme u kompletno sređivanje, prvo moram da rešim papire. Plan je da pronađem neki rami blok sa papirima ili neki krš apen koji ima saobraćajnu. Ako to uspem da rešim, krećemo u kompletno sređivanje. Ako ne uspem, iskreno ne znam da li ima smisla da ga radim do kraja. U sledećoj epizodi idem u Smederevsku Palanku na vašar. 15. bit će delova, prodavaca, možda i neki apenac, možda neki ram, možda nešto ko zna šta, a možda se vratim kući praznih ruku, ko zna, vidjet ćemo. Ako volite ovakve projekte, ostavite like i zapratite kanal, jer ovo je bukvalno tek početak. Ako imate neki savjet oko papira, registracija, penca, delova ili znate nekoga ko ima ram sa papirima, pišite mi dole u komentarima. Tomo se probudio, sad treba da vidimo da li može legalno da se vrati na put. Ćao!